ako smo bili u odnosu 3 godine, ako smo se voljeli najviše, ako smo živjeli u milion situacija zajedno, zašto prigovaraš tanjir hrane? Samo me boliš da me nisi volao! Zašto mi prigovaraš tanjir hrane? Samo me boliš da me nisi volao! Ja sam te volio, ja te volim još uvijek, ali želim tako da budeš! I što mi na vreme nisi rekao! Ne želim da lažeš! Da me ne voliš kad sam te klela u majku, kad sam te klela u sve razredu! Ne želim da lažeš! Prestan se baviti lažma! Samo me boli. Ne želim da lažeš, da me predstavljaš u narod konstantno kao najvećeg debila idiota. I da sam te iskoristio. Zašto sam te iskoristio? Zašto? Stav na papir, zašto? Samo me doboli. Šta me čeka na polju? Zašto sam te iskoristio? Zašto? Zašto? Reci zašto. Navedna, stav na papir, zašto? Šta sam ja to tebi dužan? Šta? Jel kaže neko da si mi dužan? Pričaš konstantno na tu temu, konstantno navodi... Kažem da sam navodi, 3 godine zato što sve ja financirala! Nebitno je stan hrana, bitno je kocka u koju si me ti uvukao! I koliko smo prokockali da moja majka Nesta iz ove kuće dođem i uzmem... Na osnovu ili tog! Ili se pozajmim, slušaj, pa dođem da mi majka Nesta i uzmem! Ali sama si prokockala više od 70% stvari ti! Ne, ne, jeste, ne! I hoćeš sve da svališ na mene, ne, da se opereš kod svojih, to je istina! Ne, pa moji to znaju! To je istina! Pa moji to znaju! To je istina! Pa moji znaju! Znaju, znaju tu priču koju ti pričaš! U kojoj svakoj priči mene okrivljuješ. Ne okrivljujem za mene. Mene okrivljuješ. Moji sve znaju. Mene okrivljuješ konstantno. Moji sve znaju. Mene okrivljuješ. Hoćeš od mene da napraviš konstantno ono što ne trebaš. Moji sve znaju. I u svakom izlaganju me ponižavaš. Za 3 godine mi ružu nisi kupio. Lažeš, dobila se ovdje na poklon. Mnogo, mnogo stvari. Ovdje, ovdje. Ovdje smo provjeli najviše vremena. Napolju si me svaki put ocjenjivala da moram ići s tobom u tvoj grad. Molim! Mnogo puta nisam htio ići pa slomiš telefon pa polupaš. Dođem 10 puta u domu i ti pobegneš iz doboja da pokdirkneš barem minka. To je bilo sad zadnji put kad si došla. Vratiš dugove i tek se vratiš javim kad ostaneš bez dinara. To je bilo zadnji put kad si došla, zadnji, to jest predzadnji put kad si došla, kad si krenula da se svađaš s ljudima koji su te dočekali kao čerku. E, kad si počela da izmišljaš molim, za ljude. Da, molim, vrijeđala me žena! Lažeš, lažeš, ti si vrijeđala! Ti si sve pričala! Ulazak, ti si, sve! Ti si vrijeđala njih! Ti si sve pričala protiv njih! Nikada! Prigovarala! Nikada! Otišla si, napunila si frižider, sve mogu ljudi potvrditi, sve se zna vrlo dobro. Napunila si frižider jednom za 30 eura i počela si ljudima prigovarati. E, svaki dan si izvoljavala. Ljudima prigovarala! Da, da, da! Ljudima prigovarala! Sjeća se, ja si rekla i onda kad te Ivica pitao o čemu ti pričaš, ti kažeš, ma nije, nisam ja mislila na to. To sam tebi rekla, ne ljudima, nego tebi što sve ja kad dođem moram da plaćam. A šta si plaćala kod njih, majke? Šta si ti kod njih plaćala? Kupovala hranu, dala 100 eura zadnji put kad sam došla za 2 dana. Jel te sve čekalo, lažeš, jel te sve čekalo zdravo, jesi imala sve i šta zgod poželjela jesi dobila? Jel nam žena kupovala cigare, jel nas gledala ko majku i sina? A ja došla kako si vratila? Kako smo vratila kad te odvezu za Beograde? Šta su radila? Hoćeš ja da pričam o tom? Hoćeš da pričam o tom? Hoćeš da pričam o tom? Šta su radila čovjeku koji te dočekao ko ćerku kad te vratio? Zato što si kad te vratio za Beograd? Zato što si pobegao? Dolazio je po tebe 2 puta, 2 puta te vraćao. 3. put kad te vratio, šta smo uradila? Šta smo uradila? Šta smo uradila? Ne vrišti, ne vrati na viku. A šta smo uradila? A sad normalno. A sad normalno. Sad normalno. Ne hvataj. Ne hvataj da kažem šta sam radio. Vrlo dobro se sjećaš. Pobelao si. Vrlo dobro. Ja sam top, ja sam pobelao top, ja sam top, pobelao sa mnom se neće niko sprdat u ovoj sezoni, neće se niko sprdat, ili ćeš moja bit onaka kakva trebaš bit ili nećeš bit. A neću ne samo potpiši. Neću da potpišem, neću. Ne moraš. Neću. Ne moraš. Ne moraš. Šta? Ništa, znači? Ništa ne moraš. Šta znači to? Pa ne moraš. Šta znači to? Da ćeš izaći ti odavlje? Moja stvar. Hoćeš ti ucenjivati mene da ćeš izaći odavlje? Moja stvar. Jel to hoćeš to da me ucenjuješ? To tebe ne treba da zanima. Jel to hoćeš da to tebe ne treba da zanima. Jel to hoćeš to da me tebe ne treba da interesuje. Jel to hoćeš to tebe ne treba da zanima. Što me ne treba da što te zanima. Što me ucenjuješ ti? Ne ucenjujem što te. Me ucenjuješ? Ti si meni obećao. Ucenjuješ to me je tvoje, tvoje. A šta si ti meni sve obećala? Šta si ti meni sve rekla? Rekla si da niko ovdje neće spomenuti naš odnos i naše stvari koje smo prošli jedno s drugim, a ti konstantno pričaš. Ti si rekao Marku Đedoviću za 50.000 eura ćeš 3 puta da jebeš kravu. Izjebao sam tačno za toliko. Te su se sve dešavali kad smo bili u lošim odnosima. Toliko kad skupiš kocku drogu, kad smo bili u lošim odnosima. Toliko si mi izjebao. Kad smo bili u lošim odnosima. Budiš mjesec dana, ja po godinu dana plaćam stan. Kad smo bili u lošim odnosima. Jer očekujem da će budala da se vrati. Koga da se vratim? Od one osobe što me dole ganjala nožem po nišu. Samo
samo mi vrati moje. Hoćeš da pričam ja o tom? Šta sam ja tebi dužan? Samo moje, ja ti nožem ganjala. Šta sam ti dužan? Jel te nije sramota, samo sam ti stvari sekla nožem. Šta sam ti dužan? Šta sam ništa. Ti? Šta? Šta? Ništa. Šta? Evo, govori. Ništa. Šta? Evo ništa. Šta? Pa de, rec! Ništa. Rec! Ništa. Rec! Ništa. Rec! Šta što ništa. Smo pojeli pop i što smo ošli par puta u kazino? Kocka. Par puta, tri pa godine uzastopno! Tri godine uzastopno! Pa dvije uzastopno. Godine smo ovdje proveli. I napolju! A koliko smo napolju bili u svađi? Abnormalne cifre! Koliko smo bili, abnormalne cifre su se kockale! Koliko smo bili u svađi napolju? Koliko smo bili u svađi? Molim vas, produkcija, donesite mi lekove za smirenje, bolim u grudima. Ne lažem, na poligraf idi ti. Lažeš, na poligraf idi ti, ja ću 20 pitanja da ti postavim. Za šta da ide na poligraf? Za šta? Za šta? A mogu ja. Da li si mi dala 1 euro pred ulazak? Možda idem za to na poligraf. Što si rekla neku večer da sam dala 36.000 eura. Pa si rekla 40, sve pa vrata na 36. Sve kad kupiš samo 36.000 eura za 3 godine i više. Aha, i više, aha, i više. Aha, aha. A ja sve to vraćala. Da li si ti iz zadruge 4 honorar potrošio dinar jedan sa mnom? Da li si mi dao dinar? I zadruge 5 unapred što si uzeo. Sram te i stid bila. Svi su bili u pravu. Iz zadruge 5 ti si kao prvo bila ovdje unutra. Pod broj 1. Pod broj 2. Zadrugu četiri. Care, daj mi molim ti još jednu cigaretu. Znači, nemoj sa mnom da igraš igre i da pričaš za mene i da mene predstavljaš da sam te nešto zajebo, da sam ti dužan nešto, da je sve bilo onako kako ti pričaš već godinama. Više to neću dopustiti nikom, pa ni tebe. Ja sam rekla da mi nisi jest. Dužan, da si me uvukao u kocku. Ma šta da sam ti uvukao? Ja vraćala. Što dvoje nismo kockali? Što si pobegao iz doma ja kad ti je Pinku platio novac? Zašto? I nisi se javno 10 dana. Zato što spravila haos. Jer si vraćao dugove, nije istina. Jest istina. Zato što nisi htjela da riješiš nešto što si trebala riješiti, a što si zastrava. Molim, dala ti 700 eura, dobio 1500 eura i pobegao. I buši spinka da bi vraćao svoje dugove. Dinar jedan mi nisi dao. Lažeš. Nikada, niti sam ti potražila. Lažeš, sve izmišljaš. Niti sam ti potražila, lažeš, ne izmišljam. Sve lažeš, ne izmišljam. Sve lažeš i izmišljaš. Izvrhaću da dobijem. Bog ne izmišlja. Ako ja izmišljam, Bog ne izmišlja. A vrati svima. Ma ništa, ba laži, izmišlja, hoće da napravi od mene druž... €50.000 samo za 3 godine...